Poljoprivredni fakultet Univerziteta u Beogradu i Mlekarsku školu u Pirotu vezuje dugogodišnje saradnje, dugogodišnje sjajni odnos, koji meni nekako možda i liči na odnos majke i ćerke. Mi kao starija institucija smo majka, a Mlekarska škola je naša ćerka. Naša saradnja je bila vrlo bliska i vrlo prisna, možda ne čak ni toliko samo zbog zajedničke struke koja je jedinstvena u državi Srbiji, već i zbog toga što većina profesora poljoprivredne škole potiče sa prehrambene tehnologije sa našeg fakulteta i to je jedna definitivno neraskidina veza. Mi imamo i dan danas dobar odnos, ponekad se viđemo, ne previše često. Ja se nadam da sad u budućnosti kad Pirot bude imao ovu kopču autoputa, da će tih 3 sata biti mnogo lakše prevazići, da ćemo se mi ovde u Pirotu i češće povezivati i nalaziti i mnogo više raditi. Taj sporazum podrazumeva sledeće. Škola je vrlo specifično postavljena, vam je to jako poznato, ali možda vašem auditorijumu koji će ovu emisiju ili ovaj prilog gledati i nije. Škola ima komercijalno postavljenu mlekaru koja proizvodi pre svega tradicionalne sirove, sireve u tipu kačkavalja, znači nešto što reprezentuje pirotski kraj. I ta komercijalna proizvodnja nije ni mala, to je reda veličine, koliko ja znam, na nivou oko 5 tona ulazne sirovine dnevno. I škola pruža mogućnost i poljoprivrednom fakultetu i prehrambenoj tehnologiji i drugim firmama, nudi, ne samo nama, kažem, nego i drugim firmama, da jednostavno unutar škole postave nekakve oglede, postave nekakve koncepte, da razvijaju zajednički tehnologiju mleka, da razvijaju industriju mleka i na kraju kraju i državu Srbije u time. Znači, otvara se jedna sjajna mogućnost, oni su to pokušavali i ranije, ali ovako pokušavamo zajednički eto, da promovišemo mogućnosti i države i kraja i škole, pre svega i Pirotska kravalja i svega ostaloga, i da otvorimo vrata škole i da kažemo ljudima dođite, možete kod nas da radite, da odradite, da probate. Imate i pilot postrojenje, imate i komercijalnu proizvodnju. Znači, to je nekako jedinstveno. Jedinstveno i uklapa se jako i u politiku školstva države trenutnu, dualnog obrazovanja, uopšte nečega gde obrazujete đake koji će moći iz škole da izađe, da budu aplikativni, da budu upotrebljivi, da ih ubacite u proizvodnju. Ne samo teorijska zvanja. Znači, pružamo im mogućnost, škola im pruža mogućnost da steknu praktično znanja koje će direktno moći da apliciraju. I što je jako važno, pružaju praktično znanja na bazi dugogodišnjeg iskustva ljudi koji su ovu školu napravili, izgradili, ovaj kraj podigli do nekog prepoznatljivog nivoa.